Lila Pipina, ali nemoj je slad. Da, neš nešto pojede. Ako nam ne javi ubrzo za neki promjene. Ej, gazda! Ona ne, katastrofa će biti, to je mi već na to. Ona ne znam koliko će biti, ja nemam ni 1000 sati na dva najveća kupca. Ja. Ajde, kako što je, vidit ćemo šta će. Ma ne, to će biti katastrofa, ništa, kako pa što je, nek vidi. Ajde, ajde. Sa Lednom i mojim i tvojim 2980. Biće kod mene, čekaj, Grace O'Hara. Grace O'Hara! Su starke.